U belu kuću ušla je voditeljka Maša Mihajlović sa pitanjima za učesnike. Prvo je progovorila Miljana Kulić, koja je otkrila kako se kaje zbog ponašanja prema Nenadu Macanoviću Bebici, ali i protraćenom vremenu sa Lazarom Čolićem Zolom. Zašto Bebici šalješ čokoladicu? Glasilo je pitanje. Čovjek je rekao da mu se jede nešto slatko. Nemam ništa loše u tome. Poslala sam po slobi, on imao hrabrosti da mu da, pa mi je vratio. Ja sam čula da je tražio čokoladu, imam, što mu ne bih dala, rekla je Miljana. Prestala je ta neka averzija prema njemu, rekla je Maša. Kajem se zbog svega, ali to nikog ne zanima. Zbog ološa i emotivnog manipulatora izgubila sam nešto najvrijednije u životu. Ne mogu da opravdam što je vređao moju porodicu, ali smatram da je to uradio iz neke gorčine i ljutnje. Nisam znala da cenim nekog ko je cenio i poštovao mene. Tako da sam zaslužila sve ovo što mi se dešava. Igram se sa mnom, a lepo sam ga zamolila i rekla mu da mi se svašta desilo i da mi se nestaje na muku i da nema potrebe da kupuje mir. Rekla sam mu da se sklonim. Mislim da mi se neće vratiti dobro sve što sam Nenadu radila 2 sezone. Izgubila sam sve zbog jednog smrdljivog odnosa, rekla je Miljana. Ne mislim da nam tera inat, ponudila i mene cveklu. Čula je da mi se jede, rekla je Teodora.